Sindikat Sloga pozvao je građane na bojkot i smanjenu kupovinu hrane zbog nekontrolisanog rasta cena. Znači li nam početak sezonskih sniženja i akcija kada je sve poskupelo? O tome pričamo danas sa mojim gostima, Željkom Veselinovićem, predsjednikom iz Udruženog sindikata Sloga i Markom Dragićem, pravnikom iz Nacionalne organizacije potrošača Srbije. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. I evo, naravno, krenuli smo sa vrlo aktualnom vešću, a i ovo je vrlo sada aktualno, a to je naša svakodnevica. I već se malo pitamo kad ulazimo u prodavnice šta nas očekuje bukvalno na dnevnom nivou. I evo, Željko, vi ste pozvali građane na jednu vrstu bojkota zbog nekontrolisanog rasta cena i nekako vam se čini, ali ne može samo da vam se čini, verovatno ste ocenili to i nekom vrstom analize, da zapravo je sad već počela jedna brutalna pljačka od strane nekih lanaca koji se nalaze u Srbiji. Kojih tačno, kako ste napravili ovu vrstu analize i šta se događa? Pa vidite, svi mi znamo da je inflacija prosto krenula svud u svetu i da rast cena praktično pogađa ne samo Srbiju, nego pogađa bukvalno ceo svet zbog rata u Ukrajini, zbog energetske krize i tako dalje. Međutim, ovde kod nas je taj problem što je hrana najviše poskupila. Znači, hrana je po zvaničnim statističkim podacima Republičkog zavoda statistiku poskupila negde oko 25%. Poznavajući njihov rad i kako Republički zavod za statistiku radi, ja mogu da kažem otvoreno da prosto u najmanju ruku sumnjam u te njihove podatke. Mogu čak šta više da kažem da su ti barem prehrambeni proizvodi hrana otišli daleko više od onoga što su nam oni prikazali. Kako ste došli do tih podataka? Pa zato što mi prosto imamo svake godine kao sindikat, barem što se tiče nekih radničkih problema, radničkih priča, zaposlenosti, nezaposlenosti i tako dalje, imamo uvek neka svoja istraživanja, neke svoje analize i ta istraživanja se nikada nisu pokazala da su tačna praktično ili da se poklapaju sa onima što radi Republički zavod za statistiku. Inflacija je zvanično negde oko 15%. Hrana je nešto što je najviše poskupilo, to je oko 25%. I kako s obzirom prosto da svako od nas može da ode u prodavnicu i da vidi koliko, ne znam, recimo jogurt koštao pre 6 meseci ili godinu dana, koliko košta danas, koliko je to pavlaka, koliko je to meso, ulje, šećer, zejtin i tako dalje. Znači sve te neke stvari koje građani najviše koriste, da je to praktično najviše poskupelo. A prosto za tim nema toliko razloga. Mogu da shvatim poskupljenje zbog rasta cene energenata, goriva i tako dalje, da to bude neko poskupljenje, jer kažem, prosto svuda u svetu je tako, ali ne mogu da razumem da to poskupljenje bude toliko, s obzirom da po svim, da kažem, tim nekim analizama koje smo mi radili, praktično u celom tom lancu od proizvođača na selu ili poljoprivrednika pa do praktično gotovog proizvoda u prodavnici, najviše profitiraju trgovinski lanci. I to je najveći problem. Znači, oni bukvalno svoju maržu imaju koje 30%, nekada i mnogo više od toga, i oni bi praktično tu svoju pohlepu, uslovno rečeno, mogli da smanje i mogli bi na neki način da rasterete građane, pogotovo sada, pred praznike, kada imamo, evo, juče smo imali katolički Božić, sad ide Nova godina, pravoslavni Božić, Srpska Nova godina i tako dalje, prosto ceo januar je mesec praznika, slava i tako dalje, i građani će prosto biti veoma, veoma istrošeni u tom trenutku i mi prosto na taj način hoćemo da apelujemo na javnost i na te trgovinske lance da makar u te vreme praznika, u to vreme praznika smanje te svoje marže i omoguće građanima da prosto žive pristojniji, odnosno da makar te praznike, ako ništa najradosniji praznik Božić, provedu malo rasterećeni sa tim, odnosno koliko je to moguće s obzirom na te cene koje su, da kažem, takve kako jesu. Znači, stiče se utisak, nešto o čemu se i govorilo u javnosti u jednom trenutku, sva moguća obrazloženja i svesnost situacije šta se dešava geopolitički, ali se stiče utisak da neki od lanaca zapravo su zloupotrebili čitavu ovu situaciju i da ćete često čuti, pa evo, kao ovo je poskupelo zbog rata u Ukrajini, a da zapravo ne može u tome da se nađe baš opravdanje kada bismo nekako, je li tako? Marko, vidim da se slažete i počela su ta zvanična sezonska sniženja. Naš zakon reguliše, to mi je bilo zanimljivo da saznam pripremajući se za ovaj razgovor, kada je vreme za sezonska sniženja i šta na njima zapravo može da se ponudi. Kako izgleda taj zakon, mislim, taj deo koji se odnosi na građane?
Tako je. Dobro ste se informisali da postoji neki vremenski rokovi. Konkretno, kada pričamo o sezonskim sniženjima, oni su dva puta godišnje mogu da budu. Prvi koji se upravo danas krenuli zvanično. Tako je. Od 25. decembra zakonski ide, s obzirom da uzmemo da je bio vikend, da nije moglo da se krene u praksi s tim. Od danas zvanično, znači pa do 10. januara sezonsko sniženje. To je, da kažemo, zimski deo sezonskog sniženja. Nakon toga postoji letnji, gde je od 1. jula do 10. jula traje letnje, da kažemo, sezonsko sniženje. Jako je bitno da kažemo da se vodi računa da bude uvek u svakom trenutku kada vidimo ono da je naznačeno do 50% na prodavnici, to znači da je do 50%, to mora biti minimalno jedna petina proizvoda koji se nalaze u prodavnici da bude po tom iznosu, znači 50% ukoliko pričamo o tom nekom iznosu, mora biti minimalno jedna petina u prodavnici da je to sniženje. To je, znači, nemoguće da kažem prosečan potrošač sam primeti šta je jedna petina u toj prodavnici. Sad evo ja sad što razmišljam, ali kao malo slabiji s matematikom, pa kao čekajte jedna petina. Pa nije ni realno, da to treba potrošač da zna, niti je, da kažemo, bitno za potrošača, ali ono što je zaista bitno, da to je bitno za nadležne organe, da tržišna inspekcija uvek u svakom trenutku može i mora da kontroliše, da se vidi da je to zaista jedna petina i da ne bude, na primjer, da je samo stavljeno dva proizvoda i da, kažemo, iskoristili smo mogućnost dva proizvoda smo kupili ili dve veličine određenog proizvoda i da, kažemo, nestalo je. I da, primjer, svi ostalo nam bude na sniženju 10%. Čim ovo govorite, znači da postoji ta vrsta iskustva, odnosno da se to već događalo, da se nekako i taj period kada bi trebala da budu sniženja, i to kad kažete 50%, ali da se i to nekako zloupotrebljava i da zapravo ti proizvodi na neki volšeban način nestanu. U meri u kojoj mi očekujemo da ćemo moći da priuštimo, mislim, svako od nas. Tako, upravo to što ste rekli. Jeste, da kažemo, neka nepoštena trgovačka praksa većine trgovaca da se služe tim nekim trikovima. Zaista je bitno da se poveća taj neki inspekcijski nadzor gde će se raditi veća kontrola i utvrditi se kad je došlo do sniženja tog proizvoda. Da li je to dan pred, nazovimo, sezonsko sniženje, da li je to neki određeni period pre... A zašto je to važno, Marko? Pa da se vidi razlika u ceni, da li je, na primjer, došlo do poskupljenja pre, da kažemo, sezonskog sniženja, podignu cene, pa kad krene sezonsko sniženje, vratimo u stvari na tu realnu cenu koja je. Tako da to je zaista bitno da postoji malo veća kontrola i veća, kažemo, ažurnost nadležnih organa koji će se time baviti. Da. A Željko, vi ste pozvali u stvari građane, evo i to da na jednu vrstu bojkota kada je kupovina u pitanju. Kako ste to zamislili? Mislim, šta ne bismo, a šta bismo trebali da radimo, recite nam. Jeste, mi kao, da kažem, zemlje još uvijek nemamo tu tradiciju bojkota. Mnoge zapadne zemlje i mnoge zemlje u svetu imaju tu neku tradiciju. I okruženju čak, jednostavno, kada neka organizacija pozove na bojkot nečega, to ljudi se odazovu i prosto to ima efekta po tu, da kažem, robnu marku ili gde su, da kažem, protiv koga su pozvali na bojkot. Mi smo prošle godine pozvali isto negde, odmah posle praznika praktično, na bojkot Deleza ovih proizvoda, zato što su tada, da kažem, pre svega je Delez uradio nešto nepošteno prema svojim zaposlenima i tako dalje. Mi smo pozvali na bojkot i taj bojkot imao stvarno velikog odjeka. Mi smo sada iskoristili isto tu, da kažem, mogućnost i priliku da prosto pozovemo na bojkot ljudi, znači da prosto ne preteruju u toj kupovini. Kad kažem bojkot, ne mislim da ljudi jednostavno sada gladuju za vreme praznika, nego jednostavno da probaju da tu svoju potrošnju smanje i da ta potrošnja bude na nekom nivou prosto primerenom, da jednostavno ne bismo tim velikim trgovinskim lancima ostavljali bespotrebno profit koji im praktično nije potreban, a sa druge strane kako bismo ih i upozorili da jednostavno moraju da vode računa i o građanima i da pokažu tu socijalnu dimenziju i socijalnu odgovornost, znači prosto da na neki način i oni saučestvuju u celoj ovoj krizi, da ne budu ekstra profiteri. A mogu, pristup imaju prostora. Zato što imaju prostora, prosto marže su, kao što sam rekao, 30%, nekada čak i veće za određene proizvode i uvek postoji taj prostor da se za nekih 10, 15 ili 20% snize cene, makar u tih nekih 10, 15, 20 narednih dana koliko su ti praznici, kako bi na neki način se solidarisali sa građanima i svoj ekstra profit podelili. To se zove ta neka socijalna odgovornost, socijalna dimenzija koju, čini mi se, nažalost, i naši trgovinski lanci nemaju. Sve druge male prodavnice koje praktično nisu vezane sa njima, jednostavno ne mogu da izdrže
tu konkurenciju, oni moraju da imaju veće cene i to se praktično ne odnosi na njih. Jednostavno, njima je veoma teško da posluju. A situacija ponekad i ne. Ponekad i te prodavničice iz kraja, o tome smo pričali, radili smo tu temu, izlaze u susret svojim komšijama i pune su razumevanja, čak i ako su mali. Jeste. Zapravo, pa postoji i dalje onaj, kao upisat ćemo se kad stigne penzija, kad stigne plata. Kažem, zaista to je neko iskustvo. Evo sad i tu sam u moje opštine gde živim. Tako, i oni pokažu tu odgovornost socijalnu, uslovno rečeno, prema građanima, prema komšijama, razumeju ih i tako dalje, dok veliki trgovinski lanci to ne rade. Svakoga dana vidimo da nas bombarduju različitim reklamama, sniženje ovoga, sniženje onoga, ne znam, akcija ovoga, akcija onoga. Jednostavno, to je nešto što prosto daju jedan ili dva ili tri proizvoda po nekoj realnoj ceni, ali vama poenta kada uđete već u trgovinski lanac, ne kupite samo taj jedan proizvod, nego kupite još 20 drugih koji su vam potrebni ili vam nisu u tom trenutku potrebni, ali da ne biste dolazili ponovo, vi to kupite. Ili vas malo uhvati ipak ova prednovogodišnja euforija. Naravno, ima i toga. To je nešto što je, da kažem, naravno, sasvim normalno. I kamo sreće da su ta naša sniženja u Srbiji, što Marko priča, su to prava, ta sniženja kao kad čovjek ima prilike da ode na zapad, pa kad jednostavno ta sniženja koje oni tamo najavljuju stvarno budu prava sniženja, gde možete kupiti dosta jeftinih stvari, hrane, garderobe, svega drugog itd. Je li ideja nekako da se i tržište, ono što sam imala iskustvo, dobro sad pričam baš o dijametralno različitom kontinentu, to je Amerika, ali nekako preveliko je tržište i ideja na kraju da vi što više toga prodate, da bi vam išla i proizvodnja, a da pritom smanjite cenu i tamo su te... Mi smo u saradnji sa nekim nevladinim organizacijama sa kojima sarađujemo godinama, recimo što se tiče tog tekstila, da je primjer tekstila, došli do recimo podataka gde su onim po istraživanjima radili da je jednostavno 70% od cene jednog proizvoda ide tom trgovinskom lancu koji jednostavno praktično prodaje. Tako da vi imate prilike da, ne znam, ako vam neke brendirana firma spusti cenu, govorim sad više na zapadu, ne ovdje, spusti cenu, ne znam, za 70% ili 60%, pa kupite nešto za 20 evra, što realno košta 70 ili 80, i oni opet imaju zaradu na tome. Tako se vidi kolika je njihova zarada, koliko u nekim normalnim odnosima i situacijama oni zarađuju bukvalno više od 2/3. Da, hvala vam na ovo, ste nam lepo objasnili plastično da razumemo onda zapravo koliko se ovde zarađuje, a uopšte nismo u toj situaciji generalno kada govorimo o nama kao narodu da bismo to sebi mogli da priuštimo, i onda uvek imamo česte te situacije i sa decom oko patika, to je takođe roba koja je jako skupa ovde, a malo su spremni da nam izađu u susret po tom pitanju. Ono što hoću da vas pitam, ograničeno trajanje zapravo akcijske prodaje najduže je 31 dan, Marko, je li tako? Tako, po zakonu je taj rok. To se smatra vikend akcijom, da li će to biti u kontinuitetu 31 dan, da li samo vikendom, da li predpraznična neka akcija. Bitno je da bude striktno naznačeno da je u pitanju akcija i da ne traje duže od 31 dan u kontinuitetu. Da. Sad, jel negde ste na zajedničkom putu, zato što nam vi sada skrećete pažnju prosto i da iskoristimo i da iskontrolišemo, ali opet i zašto ne iskoristiti ako je nešto na popustu, pravom popustu, ali biste se negde složili da bi trgovci trebali da budu umereni i da shvate trenutak u kome živimo svi zajedno? Složio bi se apsolutno sa svim što je rekao gospodin Željko. Pogotovo da su to minimalne, da kažemo, marže od 30% kojima pričamo, koja zarada trgovaca, međutim, jako veliki broj postoji tih skrivenih marži, takozvano ulistavanje. To je da kažemo, kad neki brend određeni hoće da plasira svoje proizvode, da kažemo, bude istaknuto, recimo, uz kasu da se nalazi. Uopšte plasman tog jednog brenda u određeni trgovinski lanac. Naprimjer, pogotovo kada vidimo žvake se često nalaze u sklopu kase, bombone neke, manje čokoladice, sve se to nalazi uz kasu, sve se to dodatno plaća. Znači, taj brend plaća dodatno trgovcu, se nalazi isključivo na tom mestu. I to je, da kažem, ta skrivena marža i još dodatna zarada koju trgovac ima, koja nama nije iskazana, ali ide kao priliv trgovcu. Tako, sve to nekako ekstra zarada i to je minimalno nekako 30% marže. To je zaista možda čak i duplo od tog nekog iznosa. Tako da sve to, kad se, da kažemo, svede, zaista je enormna zarada trgovaca i zaista, ne možemo kažemo da trebamo pozivamo na bojkot, ali
ali da se ne vodi računa malo šta kupujemo i u kojoj meri kupujemo i da li su nam zaista sve ti proizvodi potrebni u tom datom trenutku. Pogotovo kad odemo u hipermarkete, nas sve jednostavno privlači u tom trenutku da kupimo sve miriše, sve lepo upakovano. Svega i svačega kupimo što većim količinama. Doći nam komšija, prijatelj, rođak, da se ne obrukamo prema ovim. Zaista nema potreba za tim. Trebamo racionalno da gledamo, racionalno da razmišljamo. Nestaje svet, da kažemo sad za vreme praznika, život ide dalje. Tako trebamo zaista da budemo racionalni prema sebi i prema drugima. A kako, Marko, šta bi bio negde vaš savjet? Evo, zaista da se edukujemo. Ja mislim da mi imamo takođe veliki problem to i kada su prava potrošača i kada je iščitavanje tih skrivenih znakova, hajde tako da kažemo. I ja prva moram priznati, ne znam da li se snalazim u prodavnici i da li mogu da prepoznam sve te sitne prevare koje negde na kraju ono kao se iščitaju u računu i sad kao nema veze. Meni se pre neki dan desilo u prodavnici da je devojka izašla, vratila se i kaže pa tri put ste mi kucali. I kao žena kaže za kasom, kao pa nisam namerno. Ali ona je bila tako iskulirana potpuno i kao dobro. Kao normalno, normalno. To je ono APP, ako prođe, prođe. Takav sam utisak stekla. Mislim, grozno je da to sad kažem za neko ko je zaposlen, ali to se dešava. To je, nažalost, realna slika, tako da ne znam da li vaša praksa i iskustvo tako pokazuje, ali nama prigovori koje mi dobijamo... E pa to, jel dobijate prigovori, jel zovu ljudi da se edukuju, da ono... Apsolutno. I pored, da kažemo, konstantne neke edukacije putem medija, da kažemo da nam vi svakako pomažete u tome i putem nekih naših, da kažemo, mini projekata gde konstantno pokušavamo edukaciju da radimo i dalje stižu tih prigovori gde je jedna cena na rafu, druga na kasi, gde pokušava da se, kažemo, istera neka pravda da se proda proizvod po toj ceni koja je na rafu, međutim uvek se to nekako neuspelo završi i uvek su te cene uvek različite na kasi. Visina popusta koja je definisana da se, na primjer, 20% da je popust, apsolutno u tom trenutku nije 20%, nego je to recimo 15%. Jednostavno, to je nekako prvo ono što vi vidimo da je, na primjer, 15% ili 20%, ili nebitno sad iznos, to je ono što nas privuče da mi taj proizvod hoćemo da kupimo. Međutim, nakon toga kad dođemo na kasu ili kad zaista proračunamo i malo dublje pogledamo, vidimo da to nije taj procenat i tad već zaista bude kasno. Mi možemo uputiti reklamaciju. Samo sljedeći put, kad budu te veće, bile da bi ovaj proizvod, da biste ono, da bi znala kako da čitam, da iščitavam stvari koje se dešavaju oko me. Ono što hoću da vas pitam, mi uvijek sad imamo, vi ste spomenuli praznike i onda smo imali neverovatno sad iznose cene ribe. Naravno i oko badnje večeri i uopšte sad oko slava. Oko Svetog Nikole. I to će se sad opet sad desiti verovatno sa svinjskim mesom, sa pečenicama i svim onim što se negde očekuje u toj tradicionalnoj postavci trpeze, jel? Ruske salate i slično svih tih stvari koje se nekako konzumiraju tokom novogodišnjih praznika i posle, da nam pričamo o Božiću. Pa znate kako, post je trenutno post, riba se troši više. I svakako da u tom nekom periodu veće potražnje apsolutno skaču cene i odmah. Isto sad i oko nove godine kada se prekine post, kada jednostavno ljudi treba za božićnom trpezom i za, ne znam, novogodišnjom trpezom da imaju, da kažem, i pečenicu i prase i ne znam šta već, ćurku, kako što bi rekli. Verovatno će cene svega toga skočiti ponovo. Znači, naravno, bez ikakvog obrazloženja, bez ikakvog opravdanja. Mi čak imamo situaciju da je, ajde da kažem, primjera radi gorivo proteklih možda nekoliko meseci pojeftinilo nekih 10% u odnosu na ono što je bilo pre u prethodnom periodu, ali se niko nije setio da cene recimo tih prehrambenih proizvoda ili nekih drugih proizvoda vrati na neki pređašnji nivo ili da se prosto da ih smanji, makar za nijansu. Ne, jednostavno sve je to ostalo isto ili je otišlo gore, sve se pravdajući tim nekom energetskom krizom, a sa druge strane ratom Ukrajini. Kakve veze ima rat u Ukrajini sa tim nekim našim proizvodima? Druga stvar je što vi često puta ko ima prilike da putuje može da vidi da recimo u inostranstvu neki naši proizvodi, kao što je bilo recimo, ne znam, sa Vitalovim uljem, dajem primjer, koji je u Beču jeftinije nego što je u Beogradu. Što je potpuno nezamislivo. To je potpuno van svake pameti da vi prosto morate da, ne znam koliko robe prebacite, kolika je to kilometraža, morate platiti poreze, carine, šta sve ima i da vam to bude jeftinije u inostranstvu nego što je ovdje. Čak šta više, ja sam od prijatelja skoro dobio informaciju koji su došli iz Amerike da, ne znam, plazma keksu u Čikagu košta jeftinije nego što košta ovdje u Beogradu. Što je stvarno van svake pameti. I onda dolazimo do toga što je Mark upravo rekao i što sam ja pričao o tome kolika je to u stvari marža
tih trgovinskih lanaca, megamarketa, trgovina i tako dalje, da oni enormno zarađuju na tome. Ja moram samo jednu stvar što možda bude vrlo interesanta, kažite, nije naravno toliko vezana za hranu, koliko dobre vezana za garderobu, ali opet je vezano sa ovim... Nama interesantno. Ženima, da, uvek interesantno. Da, recimo, mnogi poznati svetski brendovi, znači tipa Zara, Mango, Karl Lagerfeld, Piaciotti i tako dalje. Znači, sve te cipele ili garderoba se rade ovdje u Srbiji. Mnogo fabrika u Srbiji postoje koje upravo proizvode te proizvode. I oni, recimo, rade u Srbiji. Tu radnici rade za nekih 40.000 dinara platu, a onda vi prosto te proizvode prodajete po nekim cenama od pod par stotina evra, gdje recimo, ne znam, patike proizvedene u Knjaževcu u Americi koštaju $800. Tako je. I onda se postavlja pitanje, znači, ko u stvari u tom lancu najviše zarađuju, a stvarno najviše na kraju zarađuju ti, da kažem, trgovci, dok oni koji to proizvode i oni koji praktično od kojih sve to zavisi su u tom celom lancu, da kažem, na dnu, najmanje zarade, najmanje profitiraju. Često puta, da kažem, to neka mizerija, dok ovi koji prosto prodaju na kraju, oni su ekstra profiteri. I to je tačno. I ja ću se tu složiti sa vama, eto, sa tim nekim iskustvom putovanja. Zaista mi se dešavalo, baš kad govorimo o garderobi, da ću istim tim prodavnicama, koje su ta kao nekada srednja klasa, hajde da kažemo Zara i slično, i naći kvalitetniju robu, to su neke linije koje ovdje ne postoje, nažalost, i kvalitetniju robu i ono obući se u glave do pete, konkretno u Rimu, i platiti manji iznos za sve to, ono, od kaputa, čizama, sve što ti nekako treba za jednu sezonu, nego što ću to moći da učinim u Beogradu. Meni sve u Beogradu skupo. Jeste, apsolutno. Bukvalno to vam je dovoljno da pogledate ovo kada naši ljudi navale Pandorf ili ne znam, neka outlet sela i mesta u inostranstvu gdje vi možete da kupite, ne znam, Nike patike za 20 evra, a iste te Nike patike ovdje koštuju 120 evra. I ona i sa 20 evra ima zaradu, a ima i ovaj sa 120 evra. I onda se vidi koliko je to 80-90%. Ali evo, pored svega ovoga o čemu pričamo, uvek se nađu, i kad su neka takozvana sniženja, uvek se nađu redovi ispred prodavnica u marketima prethodnih dana, pogotovo sad pred praznike, konstantno su puni, tako da... Jel da? Nisam prošla prolazila, ono kuće sam posao, pa onda nisam bila u prilici da vidim. Pored sve edukacije i dalje, na primjer, svaka roba i svaka usluga nađe uvek, bar kod nas, svog kupca. Smo mi nekako s te strane robovi brendova. I jednostavno patimo od toga da uvek imamo svega u velikim količinama, da konstantno mora da nam bude sve kvalitetnije i jednostavno to je da kako ćemo neki kodeks. I to je toliko, Marko, diskutabilno kad govorimo o kvalitetu. Kvalitet je diskutabilan potpunosti, pogotovo što kad gledamo u obzir činjenicu da obuća drugog i trećeg ranga tek od nas dolazi, tako da kvalitet apsolutno ne može se dovodi u pitanje da to je neki opravdan kvalitet. Cena svakako ne opravdava kvalitet, ali sam brend po sebi, mi smo robovi tih brendova i jednostavno po svaku cenu. Koliko god to koštalo, da li ćemo se mi zadužiti da kupujemo na odloženo plaćanje, na rate, na čekove, svakako samo da dođemo isključivo do toga da se apsolutno pokažemo... Da piše ta markica. U svakom svetlu da se vidi. Mislim da piše nešto, da se prepoznaje kada se vidimo uveče sa ekipom. Neverovatno, mislim, meni su i te patike bile zanimljive, ali to 90. su nekako donali tu svoju priču, onda opet odeš u to inostranstvo, pa se edukuješ, pa shvatiš da su patike obuće konkretno u Americi. Kako je ti udobno? Mislim, za to je da ti bude udobno, a ne kao da li je Nike, da li je Essex, da li je bilo koje, nego negde pripadajući tvoje nozi da bi mogao dugo u tome da hodiš. To je ideja sportske obuće ili ukoliko, naravno, treniraš. Ali dobro, nadam se da nekako, ne znam, predugo sve ovo traje, ta naša zaokupljenost brendovima, spremnost da za to izdvojimo nevjerovatnu količinu novca, bez obzira što nećemo to dobiti ni u kvalitativnom smislu, ni u kvantitativnom, kada govorimo o vremenu. Znamo da kada se u Trstu prekupovala Lacoste, ona do dan danas ne gubi boju, a pitanje je da li ćemo to dobiti ovdje na našem tržištu. Naravno da ne. Mislim, i svi ti strani brendovi koji su, da kažem, uslovno rečeno poznati, ipak svuda u inostranstvu koštuju mnogo jeftinije. Upravo kad kažete Lacoste, pa to ne znam, to ja sam u Rimu igrom slučaja njihovu majicu na sniženju našao za 20 evra, a ovdje kod nas i na sniženjima teško da ćete naći ispod 80, 90 i tako dalje. E, super ste mi dali šalakru, zato što hoću Marka da pitam, ni to ne znam i hoću sad da saznam. Koja je razlika između rasprodaje i sniženja?
sniženja. To kao smo sad na početku rekli, sezonska sniženja da bude u kontinuitetu što je zakonom predviđeno sezonsko sniženje i da bude ta jedna petina proizvoda koji se nalaze u prodavnici na sezonskom sniženju. Kad u pitanju rasprodaja, to je pojam koji se koristi kada se prodavnica apsolutno gasi, prestaje delatnost prodavnice, kada se sve zalihe trebaju rasprodati i to su takozvane apsolutno rasprodaje do 70%. Naprimjer, ukoliko se premešta iz lokala u lokal drugi, znači menjaju destinaciju, također može se koristiti pojam rasprodaja i samo u tim slučajima, znači kada neko prestaje da se bavi tom delatnošću ili menja lokaciju, može koristiti termin rasprodaja. A se zloupotrebljava, Marko, to rasprodaja, popusti? Pa ne, rasprodaja, kada se pojam zaista to bude u praksi toliko, dok se sniženje i akcije itekako zloupotrebljavaju i to je to što nam nedostaje, taj veći inspekcijski nadzor za takve slučaje da do toga više ne bi dolazilo. Da. Dobro, sad ste nam to razjasnili. Ono što hoću da vas pitam, već ste otvorili tu temu, a to je pojedini trgovci povise cenu, pa je onda kao na te artikle navodno snize, pa onda vraćaju zapravo prvobitnu vrednost i na taj način se zaigravaju sa nama, šta bih drugo mogla da kažem. I rekli ste da tu negde pozivate na odgovornost tržišnu inspekciju. Ima li dovoljno ljudi koje sad u ovom trenutku te predpraznične euforije ludila kad ono ni sa glavu ni za rep mogu da isprate rad svih tih trgovinskih lanaca za koje već negde postoji saznanje da vole da se poigraju sa cenama i sniženjima? Svakako da nema dovoljno, da kažemo, dežurnih inspektora koji bi mogli sve to zaista da isprate, ali trebamo biti realni. Sa njihovog ugla veliki broj prodavnica je i jednostavno svi koriste ovu situaciju trenutno na tržištu kakva je da pored enormnih zarada još dodatno zarade. I upravo se služe tom nepoštenom trgovačkom praksom da neposredno pre sezonska sniženja akcije ili neke određene popuste podignu cene i onda, na primjer, neposredno 2-3 dana urade pre sezonskog sniženja. Na sezonsko sniženje spuste cenu 20% primjera radi i to je opet ona početna cena na kojoj oni i dalje imaju enormnu zaradu, ali pritom sakrili su, da kažemo, tu zaradu, upakovali su lepo u to sezonsko sniženje. Pre sezonsko sniženje su podigli cenu, tako da apsolutno dovođenju potrošača u zabludu, a potrošač uvek prva osoba, da kažemo, kad vidi neko sezonsko sniženje, pogotovo kad pričamo o damama koje čim vide su pitali neka sniženja, da kupe nove cipele, da se osrede za predstojeće praznike, odmah jednostavno to nešto privlače njih. U stvari, to je apsolutno dovođenje u zabludu. Enormna zarada je i dalje prisutna, a mi gledamo, mislimo smo kupili nešto na popustu, u stvari nismo. Prave budalom. Evo, mislim, negde zaista ne želim. Upravo to treba da bude poruka svima. Pa to na najjednostavniji srpski rečeno. Ne želim da se osjećam loše, mislim, kako da kažem. Koje mere, Željko, vi vidite da su zaista neophodne da bi se sprečilo ovako podizanje cena u određenim periodom, već ono kao znamo celu priču i celu igru? Ja mislim, tu mora država da reaguje. Znači, pre svega Ministarstvo trgovine i to bi trebao da bude neki njihov zadatak da zakonom praktično ograničite markete i, da kažem, prodavce na određenu maržu. Znači, da ne bi smeli da maržu, da kažem, dignu više od određenog procenta koji bi praktično bio zakonom regulisan. Ja mislim da u tom pravcu mi treba da razmišljamo. To nije realno sad za ovu godinu, ali u svakom slučaju ja i kao narodni poslanik i uopšte, da kažem, kao neko ko se bavi tim poslom, u svakom slučaju ću pokušati da tu priču guram u razgovorima sa Ministarstvom trgovine, znači da se oni prosto uključe malo više u sve to i da se praktično ta marža i ta zarada trgovinskih lanaca ograniči zakonom. Prosto da na neki način probamo da zaštitimo građane pre svega od tih bahatih i da kažem nezasitih. Naravno da neću insistirati na toj vrsti odgovora i ne želimo, ali jer se već detektuju određeni lanci koji su spremni na ovu igru. Pa vidite, to su vam praktično svi ti veliki trgovinski lanci. Oni svi međusobno sarađuju. Jednostavno, ako vi u jednom hipermarketu imate sniženja 3 proizvoda ove nedelje, drugi hipermarket će imati neka druga 3 proizvoda. I oni prosto svi negde zajednički, što se kaže, imaju šemu, zajednički funkcionišu i prosto nemate mogućnost da na bilo koji način to sprečite. Jednostavno, dosta ljudi mora da kupuju hranu, mora da kupuju kozmetiku, mora da kupuju sredstva za higijenu, sve ono što je prosto
potrebno, neophodno. Garderoba je nešto što možemo, ali ne moramo. Ovo praktično moramo da kupimo i jednostavno kada vi nemate drugi izbor, vi ćete otići u neki tempo ili u ideju ili u rodu i prosto potrošiti neki 10-15 hiljada dinara da biste se kupili nešto i na taj i takav način vi njima, da kažem, ostvarujete profit. E sad, što se tiče bojkota na koji smo mi pozvali, ja nisam uveren naravno da će to uspeti, ali mi moramo na neki način da probamo da radimo kao što to rade stranci. Kao što recimo pre nekoliko godina u Grčkoj njihov sindikat pozvao na bojkot Coca-Cola zbog zatvaranja fabrike. Oni su nestvarno složni oko svega. Pomalo im i zavidim, kako da vam kažem. Znači, meni su oni idoli što se toga tiče u tom nekom poslu koji se ja bavim, ali kad su oni recimo pozvali zbog zatvaranja jedne punionice u Solunu na bojkot recimo Coca-Cola, u Solunu se drastično smanjila potrošnja Coca-Cola. Znači, to je bilo osjetno. Nije to na Coca-Cola na globalnom nivou zadalo neki veliki udarac, ali je pokazalo koliko kada su građani složni i kada građani stanu iza toga što je nekih 150 ljudi ostalo bez posla, onda prosto ta firma snosi posledice. Nema i sve se ugazi, mislim, u Atini. Tamo je potpuni haos. Mislim, za sve što je negde zajednički interes, kažem, baš im zavidim na tom zajedništvu i kako pomeraju stvari i menjaju solidarnost. Tako je. Šta znači dok traju zalihe, ono kad piše, dok traju zalihe i akcije, je se to može kombinovati, ne može kombinovati? Delimično može, ajde, tako da kažemo. Pa, dok traju zalihe, to, kažem, opet neka poslovna politika trgovca, koji su to zalihe. Mora biti, dok traju zalihe, znači mora prva dva dana, kažemo, da ima dovoljno zaliha da bi potrošači mogli da kupe te određene proizvode. Oni uvek mogu da kažu da sve te zalihe su otišle prvi dan. Međutim, to u praksi ne treba i ne sme se tako zloupotrebljava. Oni mogu prvi dan da stave jednu količinu, ostatak da ostave za taj drugi dan, da kažemo ispoštovali smo tu proceduru. A oni, na primjer, onda kasnije mogu da kažu još dodatno da je to samo jedan proizvod u pitanju i da oni jedan proizvod imaju na stanju. Međutim, opšte je poznato da svi trgovinski lanci imaju velike količine svih proizvoda na stanju i da u svakom trenutku mogu da plasiraju, da budu puni rafovi svih tih proizvoda i da je upravo još to jedan od momenata gde se trgovci dodatno zarađuju time što su po dosta manjim cenama nabavili prethodno te proizvode i stoje oni na stanju već uveliko, a koriste situaciju na tržištu da podignu te cene i da se pozivaju na te zalihe i na te zalihe podignu cene također. Tako su to još dodatne zarade, da je tu još dodatni ekstra profit, ali kada pričamo o tim zalihama, svakako za prva dva dana je potrebno da ima. Nakon toga, zaista taj proizvod, ukoliko nemaju, mogu da povuku. Znači, 48 sati prosto kada kažu dok traju zalihe. Tako je, to minimalno za taj period. To je minimalno za... dobro, šta sve saznadoh. No, u stvari, sve ono što negde, u stvari, čovjek intuitivno i osjeća. I kad malo ima iskustva, i evo, kad neke stvari nisam znala, ali i malo te sreće da otputuje, da vidi kako stvari funkcionišu negde drugde, onda... bila sam na dobrom putu, a sad ste samo potkrepili sve ono u što sam sumnjala. Ništa, Marka, zovem za sljedeću osnovnu kupovinu, da je krenemo zajedno, da vidimo koje su to zamke, a vaš je posao, ne znam, da nas edukujete i dalje. Prosto šta da vam kažem, dobro je da postoje adrese gde možemo da se javimo ako nam nešto nije jasno ili ako se osjećamo prevarenim, i bilo bi dobro da nekako se pojače i kada govorimo o potrošačima i zapravo toj ustanovi koja nas čuva, da nekako oni pojačaju svoj uticaj, jer znamo da se često dešava da, ne znam, raspadu nam se patike, pa to mnogo dugo traje da bismo mi ostvarili mogućnost da nam daju nove za taj isti novac i zapravo da to pravo potrošača bude na nekako malo višem nivou. Složit ćete se, Željko? Apsolutno. Da. Hvala vam veliko. Isteklo vreme koje smo planirali za naš razgovor. Bilo je zadovoljstvo i hvala vam što ste nas osvestili da ne ludujemo sa kupovinom, jer postoje dan i posle Nove godine i posle Božića i da je sve prilično skupo, a vrlo neopravdano. Evo, to će vam biti dovoljno za zaključak ovog razgovora.